pripisivac, kao ispašće da sam ja sad nasilnik nad ženama i će izbaciti se na nju nešto burno od teatralno, kao što svi, kao što 10 ljudi od ustala, to sam ja tebe gurno, da su čuli kako ja priča, priča da sam ja tebe gurno. Dobro, i 10 ljudi je ovdje ustalo. 10 ljudi je, 10 ljudi je ustalo i rekao kako sam ja nju gurno. Ja nisam čula ni ja. Ti si gurno, ali si onako ogurno, to nije. Slušajte ovako, mene apsolutno ne treba niko da teši, pa ni Kristina, ja sam to njoj u istom tom trenutku rekao. To što sam ja smirenim tonom rekao njoj, što se nisam izdrkao u tom